oštriji nastup i jasna crvena linija. U prvom govoru pred svetskim liderima Nikolić je poručio: Srbija nije spremna da prizna ni implicitno, ni eksplicitno nezavisnost Kosova. Srbija nudi konkretan predlog. Direktne pregovore na najvišem političkom nivou. Dogovor se može postići samo na bazi konsenzusa, bez jednostranih odluka i akcija. Međutim, kako smatra, rešenje je dostižno, iako, kako naglašava, Srbija stalno sluša da o statusu nema pregovora i da se mi ništa o tome ne pitamo. Sve češće nas neki jaki i moćni suočavaju sa teškim izborom da odustanemo od Kosova i Metohije ili od članstva u Evropskoj uniji. Da li je to uopšte mogućnost izbora? Zar da našim građanima kažem da će živeti bolje ako se odreknu sebe? Da li je Srbija to tražila od bilo koga? Ne želim da iko od vas u sali bude suočen sa takvom odlukom. U uključenju za BDV20 Njujorka Nikolić kaže da je Srbija po pitanju Kosova na ivici, kao i da bi svaki korak koji bi bio načinjen kao što je to rađeno do sada predstavljao sunovrat u njegovu nezavisnost. Zato i najavljuje da će nastaviti da traži podršku čak i od onih zemalja od kojih je do sada nismo imali. Baš zato je i imao veliki broj bilateralnih susreta, među kojima i dva kratka sa Barackom Obamom. Bilo je, pre bih rekao, kurtoazno, pa možda malo i izašlo se iz okvira toga, pošto je gospodin Obama na primetbu, u stvari na predstavljanje nekog od svojih saradnika, da se me predsjednik Srbije rekao, pa mi smo stari prijatelji, mi se dobro znamo. Ali mi nismo stigli da razgovaramo, ja sam razgovarao sa njegovim saradnicima više o tome. Jedno od pitanja koje je interesovalo domaću javnost bilo je da li će se sresti sa delegacijom Prištine i da li će se rukovati sa njima. Nikolić je rekao da će to biti moguće tek kada se dve strane nešto dogovore i da za to sada nije vreme. Gospođa Hjaga je predsednik Kosova, pa bi na tu temu biste mogli da razgovarate, inače sa Tačijem ja zaista nemam razloga da se rukujem bilo kada. On je dodao da se nada da će ono što je rekao u Njujorku biti podržano i u Srbiji, kao i da će Beograd na novim osnovama krenuti da pregovara. Na kraju je zaključio: ono što dogovorimo biće sprovedeno, a dogovaramo ono što piše u Ustavu.